Mensur je stigao u Šiša bar. Mensure, dobroveče, kako si? Dobroveče, Darko, tebi dobroveče sam gledao svima, hvala na pitanju. Dobro je, idemo na bolje, Bože zdravlje. Idemo na bolje, držimo se. Drago mi je što to čujem. Danas je posebno emotivan dan za tebe. Da. Tvoja majka i tvoj brat su čestitali Stefanu Kariću praznik da. I eto, iskoristili su priliku i da se tebi obrate, da ti ispišu, da kažem tako, jedno poruku. Pismo. Da. Kada si te neke stvari pročitao, onako si se slomio i rasplakao kao malo dete. Šta te tu najviše možda uzdrmalo, pogodilo? Nisam ih, Darko, prije svega iskoristio i priliku, ako si saglasan s tim, da pozdravim i Ardijana i majku moju i sve ljude koji brinu o meni i koji se sad nerviraju zbog mene. I krenuo sam da radim na tome da neću prerađivati više nijednu scenu koja bi trebala da ih brine. Ovako, Darko, drago mi je da sam vidio nešto, da sam riječi čitao, riječi moje majke. Da imaš nešto fizički da staviš u sebe. Da imam nešto, razumiješ, od njih što mi je stiglo i da te riječi njene na koje sam navikao da slušam onako kroz komunikaciju s njom, uglavnom su to njene riječi, tu je ona pisala. Drago mi je bilo da sam to vidio, da sam nekako, da je meni nešto od njih stiglo, shvataš, konačno, napokon, nakon 8 mjeseci. Znaš, kad ne vidiš pa pročitaš ono prvo, sine moj, ono je najteže, to je najteži moment i to je najznačajniji moment, znaš. Baš je lijepo, ono, nije bila, sa mnom, ja volim kad se sa mnom lijepo priča, znaš, ja ne volim na ona je baš onako zna kako treba opet su te, sa mnom. Ja sam pročitao to pismo, opet su te i ohrabrili i motivisali, da, nekako dokazali i motivisali, da su tu s tebe, a s druge strane stvarno su iskoristili, da kažem, i svoje pravo da ti sugeriš, da kažu, mi sine, ovo, nemoj naravno, ovo. Naravno, na što imaju potpuno pravo, 100%. Ali opet falila ti je, pretpostavljam, ta doza topline. Da, kako da nije, Darko? Pa kako nije, pa nisam dobio, ne, znaš, sad malo, shvataš što ću ti kažem, trebalo mi je to. Nisam to nikako, nisam čuo brata, nisam ga vidio, nisam nju vidio. Jedva čekam da odem njima, shvataš, priredio sam ih sve i svašta sam im priredio ovdje, stvarno nema smisla, znaš. Preživjeli su i nervirali se, jedino ono što mi je isto za pažnju privuklo posebno jeste nemoj da se nerviraš, nemoj da se svađaš, jer to je bila poenta kad je ona mene ispraćala, rekla mi je u samom startu nemoj da se nerviraš i nemoj da se svađaš i nemoj da lomiš. Ostalo sve, Bože moj, i pazi da se ne zaljubiš. E sad, nije mi rekla ne smiješ, pa, kako, po svaku cijenu ne možeš. Ne kaže se za džabe, mama ipak zna najbolje. Zna znači, najbolje, osjetila je. Zna već gde da. Si kritičan. I drago mi je da su čestitali Stefanu Uskrs. I ja bih iskoristio još ovom prilikom da njegovoj porodici čestitam Uskrs. I želim se najbolje i sve cijelog života nekih sreća prati. Hvala im na svemu što čine za mene. Ajde da se dotaknemo nekih ključnih stvari koje su navedene u tom pismu. Oni su ti konkretno poručili da ne treba se nerviraš, da sačuvaš sebe i svoje živce, da treba da se skloniš iz odnosa u kojem jesi sa Milicom. I treća stvar, da je Alma stvarno jeste ta koja je kontaktirala Minu i da ti Mina prenala te neke stvari. Potvrdila mi je Alma, tako da to sam ja već... I opet potvrda onako finalna od tvoje majke i brata. Dalje nema sad ko da ti potvrđuje. Nema šta ko da mi potvrđuje. Ne znam nije ko da dođe. Jasno, vrlo jasno, nema šta. Ajmo da počnemo od Milice. Eto, dobio si konkretno feedback o svoje porodice, crno na belo, što se kaže. Šta ćeš činiti? Šta ti je činiti? Darko, ja sam ovako, bit ću veseo, bit ću srećan, da bih njih učinio srećnim i ja ću da budem ono što jesam u narednom periodu. Dosta sam i previše sam se posvetio odnosu i previše sam se ugušio u smislu zatvorio sebe. Zamračio. Zatvorio sebe. U potpunosti. U potpunosti i nisi sebe. Čak ni dozvolio pristup nekim drugim ljudima, nekim energijama, temama. Ništa. Znaš, malo sam se povukao s obzirom na to da naravno dođem u neku situaciju zbog nje da se posvađam, ona da se zbog mene posvađa. I tako to, svaka veza ođe. Užas i osuđena je na propast, ovdje nijedna veza ne može da nekako da plovi mirno. Hoću da ti kažem, Darko, da ću u narodnom periodu se truditi da im ne priređujem scene koje su imali prilike da gledaju, svađe, rasprave, lomnjavu, histerisanje, histeriju to jeste i tako dalje i tako sljedeće.
za, ne samo majici i bratu, nego svim ljudima koji sebi brine. Prvo, pa onda i njima, sebi, da. Pa i majki, majci, pardon, i bratu, i onda isto tako i ljudima koji brinu o meni, koji su mi kao, to jeste koje neke žene iz mog života koje su mi kao majke, sa kojima sam ja konstantno bio u kontaktu. Ja se razbjesnim, dođem pa kažem svašta, ne volim da rješavam probleme putem, ovim putem. Jer je malo neozbiljno, ok, pogriješio sam, živ čovjek griješi, nije problem nikakav, ispravit će se sve greške kao što su se ispravile. I ako postoje riješi, ne postoji ništa što se ne može riješiti. Shvataš? I onda samo ne treba paničiti previše. Ja znam, oni su u strahu da ja sad, da mene neko ne izigra, da mene neko, znaš, oni me jako vole. I stvarno su mi, ljudi jako brinu o meni i vole me svim srcem. Znaš? I onda se boje, plaše se. Shodno tome su i bijesni. Znaš? Kako ja dozvoljavam sebi, kako ja to ne vidim. Neke stvari oni nisu baš u prilici da vide, da, znaš, neke stvari možda i preuveličavaju, neke stvari se možda, znaš, previše ozbiljnije i shvataju tamo. Mi, nama je to sve ovdje postalo normalno. Znaš, u reality je više al zapravo... Ali svesno si da nije dobro kada se silom prilika navikavaš na neke stvari... Koje nisu normalne. Koje stvarno nisu naravno. Normalne. Naravno. Ja znam da one nisu normalne. I da to što normalne. Je možda tebi u ovom prostoru ili s ovim ljudima gde gledaš se i svašta naravno. Nešto postalo normalno, tvoje majice nikad neće slažem biti. Slažem se. I ja se slažem s tim. Ja znam da mnoge stvari nisu normalne. Znaš, ali mislim da... evo, mislim da je došao konačan trenutak... konačno trenutak kad ću ja na neke stvari uticat. Ja sam Milici rekao da ne bi bio, jer opet svo drvlje i kamenje ide na nju. Ja ne mogu da se griješim, šta? Ne može mene niko, pogotovo u ovim trenucima kada su oni meni neke stvari saopštile, bila one istine ili ne, neće se niko tek u ovom periodu sa mnom niti igrat, niti što kažu oni kako su rekli manipulisat, ako uopšte postoji to što oni vide, niti će me neko navesti na ovo, niti će moći neko da se igra na bilo koji način sa mnom. Tek sad nakon ovoga. Evo ja ću to sve da uzem u obzir, a ću da ispanem korektan i fair, naravno, shodno mojim emocijama i osjećanjima prema Milici. Nisi mi direktno odgovorio. Naravno, reći ću ti, nego eto tako idemo. Da, jasno, jasno. Plovimo. Rekao si da planiraš zbog majke, brata i tih ljudi koji su tebi bitni, da budeš ti dobro, da budeš veselo, da budeš nasmijan, da budeš u nekom drugom raspoloženju. Pitam te konkretno, evo, oni su ti rekli da izađeš iz tog odnosa, šta ćeš ti uraditi po tom pitanju konkretno? Oni će mene, ja ću ostati u odnosu, ne da bi njima kontrirao, ili da bi njima iz inata bilo šta činio, ili da ne znam ni ja. Razumijet će oni mene kad kažem da ću dati još jednu priliku našem odnosu. Je to posljednja prilika? To će biti posljednja prilika koju ću ja da dam i ja ću sa njom da obavim dodatno još razgovora da bi ona ozbiljno shvatila to. Znači, ali neću dozvoliti ljudima da nas posvađaju, da bi došli u raspravu, nego ako se desi da ja napravim miliona neki problem i da tu nastane halabuka i svađa, koja nije prijatna da gledaju niti njeni, niti moji, shvataš što hoću da ti kažem. Jer milion puta smo mi bili, evo, rekao sam ti, ostaću u odnosu, daću priliku, da bit ću ja srećan, bavit ću se, posvetit ću se samom sebi, ona će biti tu neko ko će također se posvetiti samom sebi, da uživa, jer šta drugo može da bude problem nakon svega ovoga, shvataš? Pa ćemo po izlasku kad izađemo, ako se desi da se mora prekidat, da je to haos, ludilo kao što sad ljudi to govore ovdje. Ali mi to ne osjećamo, Darko. Mi nemamo taj osjećaj koji imaju oni. Nas veže isti prostor, veže nas emocija, veže nas to jedno prema drugom. Mi smo ograničeni ovdje, mi nemamo širu sliku stvari. Oni možda to vide drugačije, ali nas ne razumiju. Znaš? Ipak nije isto kad živiš nekim 9 mjeseci, 8 mjeseci u istom prostoru, 24 sata spavaš, jedeš, piješ to ili milijun. Jeste, naravno. Pa da, ne znam ja, ovi što se ne mogu gledati očima s njima, pa smataš u nekom trenutku su mi dragi. Ja sam o tome razmišljao baš pre neki dan. Nešto se komentarisala veza Dena i Aleks i evo sad kao raskidaju, mislim sinoć je bilo, pomirili su se. I zajedno su 3 mjeseci. Ti kad pogledaš što kao 3 mjeseca, kakva je to veza? Ali opet kad pogledaš 3 mjeseca, 24 sata sa nekim, to je kao ne znam nekoliko. Naravno, možeš misliti evo koliko sam ja u odnosu sa njima, koliko me vole, a direktna komunikacija, sve direktno, znači konstantno pravi odnos, shvataš? Pravi odnos, a
nismo ono bili jedno pored drugog konkretno, shvataš? A ovdje si pored nekoga konkretno, pa ti... Hoću da samo približim njima sliku stvari, kako stvari stoje, znaš? Da im objasnim. Da ne brinu ništa, da ih razumijem i zahvalio sam se i izvinio sam se i vama svima i Mini sam se izvinio i zahvalio što je prenijela sve te stvari koje trebala da, koje su je zamolili da prenese. Oni ih šalju, jako me iznervira to neke stvari, pa oni neću da se koriste, ljudi će to koristiti protiv mene. Meni se smiju u facu i slade jer ko zna šta oni u pozadini misle o meni. Svataš? Pa i Mina i ta ista Mina koju su se oni obratili za pomoć i tako dalje. Naš, ipak su oni izgledili odnos, nisu bili dobri s njom. Da ne ide predaleko, da se nešto ne iskoristi to proti mene. Bez obzira na to što oni ne pričaju, što ona priča da nema ovo, nema ono. Naš, ima ona negdje... Podsjeti me samo, sad razmišljam o tom pismu koje ti je majka poslala. Naravno. Vratimo se na sezonu 3. Ti si imao dogovor sa tvojima da se ne oglašavaju, da se ne upličaju i tako dalje. Pa ništa sad konkretno, ali imam se dogovor. Jasno, prosto ne voliš, to sam vodiš svoje volim, biti da. Ovde. Jel ti je majka slala čestitke i pisma, nešto tog u trojici, tipa? Da, za Bajram. Tad je bio Bajram, Bajram je bio kada su mi slali oni čestitku i pružili podršku, naravno. I bio je, ja sam bio u mnogo gorem stanju. U mnogo gorem stanju, loše sam i sada, u smislu sad ću biti bolje i bolje sam, već idem na bolje. Ali hoću da ti kažem, loše sam, ali sad su trenuci, sad sam na trenutke lošu situaciju u koju izlazim i brzo se izlačim iz njih. Ne ostajem i ne ubijam sebe, shvataš? Uh-huh. Može da se desi do dva dana eventualno da budem loše najviše. I to je neka stvar iz koje se ja izlačim. Ja se izlačim brzo sad iz problema. Ja sam prije bio, kad nisam širu sliku stvari, kad nisam mogao da stvorim vizualizaciju nekih događaja, ilustrativno sebi, da dočaram neke stvari, shvataš, ranije. Kada sam bio u prethodnoj sezoni, bio sam mnogo više povrijeđen, bio sam, mnogo mi je teže bilo, neuporedivo teže u odnosu na sad. Ali vidiš što je fascinantno, ti sam kažeš, pričaš u svoje ime, naravno, pošto si akter svega toga, da je mnogo gora situacija po tebe bila u trećoj sezoni sa Minom nego sada sa Milicom. A opet, s druge strane, ako sad gledamo tvoje i tvoju podršku i tebi bliske ljude, ispada da je u njihovim očima ovo što tebi ne izgleda gore od odnosa sa Minom, dobro, njima je ovo gore. Pa to je moguće da im je gore, zašto? Zato što sam opet dozvolio sebi da radim stvari na kojima smo mi radili. Kao, ajde, ono ti je bio prvi put u realitiju, bio si mlađi, negdje neiskusniji. Ne možemo mi, Milane, ti, pardon, izvini, Darko, ja ne mogu da biram u nekim trenucima kakav će odnos ljudi prema meni da bude. I da li ću se ja iznervirati zbog nekog ili neću. A pritom konstantno smo ovdje i radimo na, bez obzira na sve, evo recite mi jednog čovjeka koji nije došao u situaciju da opsuje, da slomi, da baci, da udari, shvataš? Mi smo izloženi pritisku javnosti, bez obzira na sve. Bio ja u vezi, ne bio, morao bi ja da platim neke stvari i da se na neke stvari, da neke stvari dođu na svoje u smislu da... Treba ja, ne mogu ja ovdje, nisam došao na lijepe oči, niti da uzmem pare, niti da bude bilo šta lako. Ovdje nikom nije lako. Izloženi smo tumačenju, izloženi smo komentarima, mišljenjima drugih ljudi, teoretičarima, ljudima koji se bave međuljudskim odnosima. I nekom, mnogo puta neko kaže nešto što nije tako i onda se ti iznerviraš zbog toga, ti dokazuješ suprotno, neko namjerno govori to da bi ti izazvao. Znači, izazivamo reakcije jedni drugima. Prosto smo izloženi tome. Nismo došli da živimo, realne živote se žive napolje. Ovdje smo pod kamerama i ljudi imaju pravo da pitaju, da mediji, svi, sva javnost je usredsređena na nas. A mi smo ti koji nemamo osjećaja možda u nekim trenucima za to sve. I onda milion ljudi, jasno, naravno da će da dođu ljudi da te pitaju šta nije ti jasno. Si, i to prouzrokuje jedno ti drugo. Ti si vrlo specifičan, specifičan muškarac u smislu da si jako srčan, jako emotivan i svoje partnerki ćeš skinuti zvezde s neba i daćeš celog sebe, ali nešto što ti prezireš i preko čega ne možeš da pređeš jesu laži, jeste obmana, jeste izdaja. To je tačno. Ti si takav, mi te odlično znamo. Da li se bojiš da kada budeš izašao napolje, da ćeš neke stvari možda vidjeti, čuti, saznati, da, i da ćeš biti možda besan na samog sebe što si dozvolio da te neko laže, da, da te izda i tako dalje?
Darko, vidi, skrenuta mi je pažnja na te stvari. Ja jedino što ne volim jeste da me lažeš, vidi. I ja kad uđem u odnos sa nekim, ja sam specifičan lik. Ja kad nekog zavolim... A ti si ko mazga, ti zapneš i to je... Ja kad nekog volim, to ti je čudo. Ja ako tebe zavolim, privatno, a na službenom si položaju, i ako mi se ne svidi nešto što si mi rekao, mene će to da povrijedi. Uh-huh. Skvataš? Zna. Što ću da ti kažem? Ja sam takav lik, znaš. I ja sam njoj... rekao, vidi, što se tiče mene, ja sam tebi pružio sve što ja mogu. Znači, trudim se, evo, borim se i dalje.